Ti se nekad ujutro odmah probudiš i tebe oni počnu na televiziji da bombarduju sa hranom, sa kalorijama, s ovim, s onim, sodijumom, ne znam nija čime. E, nekad pomislim, rekao, znam si da se ti nekad ujutro probudio u Sarajevu, gdje sam ovo došao, da se probudio u Sarajevu i da onaj tebi odmah ujutro na reklami, ako pojedeš kilu pite, ako pojedeš 20 ćevapa, tiš ovo, tiš ono, pa ti bi rekao, daj bom da ove ljude idemo sred, pa ovo jebote upće nas ovi ljudi. On će mene, mojom pitom i mojim ćevapima razvaliti, koliko on to meni svako jutro samo bombarduje. I sad govore, pa mislim, moraš ti njima govoriti, konj sto, konj tebe čuje, ali te ne razumije. I govore, kaže, kokice, odeš u kino, ne znaš kako ovdje uzmu one kokice, jebote, ono, misliš, ovo da imaš kući kad odeš i tako dalje, koliko to njih kokica dadne, to ti kaže isto jednako ko oni 10 donaca, oni kod nas krofni i tako dalje, ono napunjeno svega. Možeš misliti, kokice isto ti je to. I onda govori kako su te prevare, onda, ne znam, one granola što ti ujutro pojedeš kao ovo je meni zdravo, ovo ono. To ko daš 4 sendvića poju, jebote granola, pojede radije 4, a ne moraš 4, poješ 2 sendvića. Znači, automatski manje će biti kalorija i tako dalje. Oni tebe izbombarduju, ali moraš ti njima reći, druga prevara ti je ono kad ti napiše dole, kaže per serving, znači ono kako ti, ali to je serving, znaš šta ti je to, kad neko rekao kod nas pola ćevapa ti je 50, ali ti ne pojedeš pola ćevapa, nek pojedeš odmah 15, čuj. Pa normalno, onda oni, pa za peanut butter kad govore, ma to je katastrofa koliko ti kalorija, sodijuma i koliko je to jednako čega bi nečega normalnog mogao pojest, a ne bi ni usnu mogao pojest, evo što kaže ovo, 10 i pojedeš ti donac, aj pojedem ja 6, ali ne moreš 10, jebi ga, i tako, a pojedeš neko govno. Tako da non stop oni tebe nešto bombarduju, ti se ujutro ustaneš, ti ne znaš kod udaraš, ko onaj fliper kad igraš, oni kad te nategnu, ti samo ovako ono, udaraš, ubijaju te, mako ne znam majke, to je da Bog sačuva, ali te kalorije i to što oni rade, i šta ja znam, i to djeci, mislim, to je, samo kad ti govore koliko je jednako, jer to ljudi ne kontaju, znaš, ali eto, ne znam, probudiš se, fliper si, uposi u mašinu, u igri si i samo gledaj da si ti glavom gdje ne udariš. A ostalo ne beri brigu. Što si ti se napuhat, nema veze. A jebi ga. Tako, ko zna, zna, ko ne zna, šta da mu kažem. Neću gnija spasa ovim videom, ali eto. Čisto onako, komentaršim jedno jutro u Torontu, ponedljak, ujutro, ko da će kiša. Joj, užasa, ali eto. Preživit ćemo valjda i to. Ajde, pozdrav.